Zašto si ubila svoga muža lukom i strelom? Nisam htjela da probudim decu. Ma ne to, nego zbog čega? Je li to zbog onih 50 evra? Mislim, zove, da. Ko je ovde od vas bulji, ko je to mi ofarbo konja u naranđasto? Ja sam. I šta si ti? Ništa, boja se osušila, pa možeš da ga prelakiraš. Ja da ga lakiram. Ko ste vas dvojica? Ja sam cilj. Ja sam Milo. Nema kod mene cile mile.